Ko je? Ja sam. Tamara. Šta trebaš? Da Jelena otvori vrata, nećem valjda ovako razgovarati. Molim te. Razumijem zašto si sve to. Prosti. Što nećeš se javiti? Neću. Ovo mi je bitnije. Klasika. Samo se pojaviš i sve upropastiš. Apsolutno sve. Jer mi nisi mogla odmah reći istinu pa da se lijepo posveđamo kod je normalne sestre i pomirimo za koji dan. Sam Bog zna da sam već navikla na tebe i na tvoje gluposti. Ne znam ni jednu osobu koja si toliko može zakomplicirati život. I koja nije svjesna da oko sebe ima ljudi koji je vole. Koji bi sve napravili za nju i sve joj oprostili. Samo da bude iskrena prema njima. Kušit ćeš mu. Ja sam najgora sestra na svijetu. Uvalila sam tu probleme, sad ti mene tiješiš. Oplakala sam ja svoje na parkingu. Ja ne mogu vjerati da su te sam tak izbacili iz bolnice. Ti stvarno misliš da te Karlo prijavio? Tko drugi? Ja sam za sve kriva. Ja sam tražila da lažeš za mene. I opet bi to napravila. Napravila bi sve samo da te zaštitim od tog gada. I šta će sad biti? Nisam samo... Sutra je ta komisija i nadam se da neću dobiti otkaz. Ili barem da mi neće oduzeti licencu. Nešto moramo napraviti. Hvala ti, Bruno, ali mislim da je Mirjana dobro rekla. Mislim da su već donijeli svoju odluku. Nisu još. Ja još nisam rekla svoje. Ne, Tamara, neću te uvlačiti u ovo, pogotovo ne u tvom stanju. Jelena, ja sam tebe uvukla u ovo. Nisi ništa napravila. Jel mora ona glumiti Sveticu do samog kraja? Ja mislim, u ovoj situaciji ne mora. Jelena, ajde, molim te, pusti da ti pomognem. Jesu još unutra? Da, tu su. Stvarno bi to napravila za mene. Dopustila da te tamo izrešetaju. Ti zaboravaš da sam živjela sa Julijom u kući. Nema tog rešetanja koje ja više ne mogu preživjeti. Evo sam toliko puta si mi pomogla, možda reda ja tebi vratim. Hvala ti. Pusti zahvale kad ti skinem ove vampire s vrata. Može? Kako je bilo? Nemam pojma. Rekla sam istinu, rekla sam sve kak je bilo. Tamara, hvala ti. Neću ti ovo nikad zaboraviti. Još trudna je usred svojih problema. Da mi nisi pomogla, ko zna što bi Karlo napravio. I što sad? Ne znam. Vjerojatno će mi treba cijeli dan da donesu odluku, tako da čekam. Ako hoćeš, mogu pozvat Luku pa da odamo nešto. Ma ne, nećeš još tu čekat, ne dolazi u obzir. Odi doma, ja ću ti sve javiti. Jelena, nije mi problem ostati s tobom. Ne, Tamara, ne. I dok još imam licencu, ovo je moja liječnička naredba. A, šta sad? Šta, pa mogu se šaliti. Ja. Dobro, ostavljam te dobrim rukama. Ajde, sretno. Hvala ti.